U čemu se ogleda razlika ako Tadić vodi Srbiju ka Evropskoj uniji i ukoliko Srbiju vodi Tomislav Nikolić? Pa nema razlike. Zašto nema razlike? Isti im je gazda. Angela Merkel, lepotica Katie Ashton, onaj file medaljon. Šta oni od njih traže? Da se zadovolje interesi Brisela. I oni to rade ovde, i oni to ne kriju. Oni i sad pričaju da Evropska unija nema alternativu. Doduše, sad je Tadić malo izbacio ove zvezdice iz svog spota. Oni su poželjni, njih Evropa obožava, njihovi evropski prijatelji imaju razumevanja za njih, pa nam otimaju Kosovo i Metohiju. Njihovi prijatelji su krvni neprijatelji srpskog naroda. I ko će da glasa za njih? Od onih 90%, ja ne vidim čoveka koji bi glasao za to. Ko bi glasao protiv sebe? Treba nam dobra vlast. Treba nam narodna vlast. Treba na vlasti da budu oni koji su dokazani borci za srpske nacionalne interese. Treba nam predsednik koji će biti veran Srbiji. Naš kandidat Jadranka Šešelj je verna Srbiji.